I pozdrav svima ljudi, sa vama je Mitar. Janko. Janko. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Daniel. Dača zvani. I Vule. To je najveći budal u celu Čukarku. Ne ljudi, laž! To su šiptari. Znači, razumeš. Znači, razumiš. Bez uzbuđavanja, bez. I ljudi, on vozi biciklo na jedan točak. Znači, prvi tak. Ne može. Znači, može. Prvi tak. Ne izlazi na kameru, be. Daniel, znaš, ja voziš biciklo na jedan točak. Ovaj! Neće da nešto, brate. I ljudi, onda neće ovom biciklom vozi na jedan točak. Smo tri ljudi, vraćamo se za minut dva. Stani na YouTube! Pa ne vidimo tvoju glavu, ne svi. Aj, ljudi, ne znaju da ti za... LOL, ne znaju da ti za... Ne znaju da ti za bicikle, točak. I padna, ljudi! Padna, gle, ljudi, le! Dobro li si, Dačo? Dobro sam, dale.